U sklopu toga slavit ćemo 20 godina karnevala za decu i 20 godina izložbe ženskih radova naših dama, stari koje već godinama pletu, vezu i sve ostale radnje rade. Eto, u okviru toga godišnji koncert za gospodinu i velikogospodinski dani koji će doći, mi ćemo to isto obeležiti. Biće nam drago da mnogi gosti dođu, da vide kako smo mi to spremili, uradili, a nadamo se nove prostorije koje nam je opština dodelila, da ćemo u njima moći da spremamo našu decu da budu kako valja. Što za vas znači nove prostorije? Pa nama je prostor bio već godinama problem. Evo, uspjeli smo konačno da ova opština nam da prostorije koje nam odgovaraju prostorno. Mesto je izuzetno bitno gde su, tako da ćemo, nadamo se, i decu skupiti našu koja će da vežbaju, da treniraju i da budu kako treba. Da li će u tom prostoru biti mesta i za vašu čuvenu zavičajnu zbirku? Sve će biti. Imamo prostora za sve ono što smo imali do sad, a to je etno kuća koja je vrlo lepa i treba mnogi da je vide. Imaćemo aktiv žena koje isto rade predano i godinama i nadamo se da će to sve da zaživi, a dečice naravno što više to bolje. Ja samo apelujem na sve građane Titela da kogod može da pomogne Akudu da stane na noge i svi koji žele da pomognu da se jave sekretaru Svetlani Savić. I unapred se zahvaljujem svima koji će nam pomoći ako budu mogli i koliko budu mogli. Hvala svima.